Prošle godine smo došli na ideju, kada smo zapravo i postavili sve na noge što se tiče Akademske srpske asocijacije i tog dela učenja srpskog jezika, da je negde našim ljudima potrebna i ta neka psihološka podrška. Ja kao psiholog po obrazovanju, diplomirani psiholog, znam koliko je teško našim ljudima kada odu u dijasporu, koliko je teško pri samoj adaptaciji u novoj sredini, gde se govori drugim jezikom, gde nema porodice, gde nema prijatelja, tako da se naši ljudi suočavaju sa različitim problemima pri samom dolasku u inostranstvo. Kao svi, svako ima neka očekivanja kako od sebe, tako i od drugih ljudi. Očekivanja su jako bitna u životu, prosto ona nam daju neku naznaku kako želimo da se stvari odvijaju u našem životu. Ono što je bitno da osvestimo kod očekivanja jeste da su očekivanjima sadržana neka naša ranija shvatanja, uverenja i iskustva koja mogu u nekom smislu vrlo podsticajno uticati na nas, ali i ograničavajući u zavisnosti od toga kakva je sama sadržina tih naših iskustva. Jedna od ključnih emocija koja nas u mnogo čemu ograničava u životu jeste strah koji imamo. Kao i svaki čovek, plašimo se nečeg novog, nepoznatog, nečeg što nismo osetili, jer to na neki način nije u skladu sa našim očekivanjima. Ne znamo šta možemo da očekujemo, pa se iz tog razloga javlja i neka jača potreba za kontrolom. Čovek u toj potrazi za svojom sigurnošću nekako traži nove načine da potvrdi ta neka svoja očekivanja, da bi se osjećao sigurno i bezbedno tu gde jeste. I na taj način se opire promeni koja je neminovna i nužna u svakoj fazi našeg života. Mogu samo da kažem da postoje dva tipa strahova. Postoji onaj racionalni strah koji nas štiti, i postoje iracionalni strahovi koji na neki način zapravo nama prave probleme. Ti strahovi i osvešćivanje tih strahova, odakle je zapravo koren tih strahova, mi možemo da definišemo taj strah se zove tako i tako, ali zapravo koren tih strahova odakle je najčešće, mislim mi psiholozi svi polazimo iz neke rane faze našeg detinjstva, odrastanja do 7 godina života negde mi formiramo zapravo i te neke naše odnose prema sredini, prosto gledajući naše roditelje, negde kopiramo njih, čak i usvajamo od roditelja strahove, jer jednostavno mi učimo po modelu, a naš prvi model u životu su naši roditelji. Jedan oštar otpor prema svemu što potiče od roditelja, jedna potreba mladih da budu svoji, da se što više približe vršnjacima i da toj vršnjačkoj grupi nađu oslonac svoje nezavisnosti i samostalnosti. Onda mogu da budu jako tvrdoglavi, onda mogu da budu u stalnom otporu prema svim zahtevima koje potiču od roditelja i to je jedan jako naporan period za roditelje. Kod neke dece to izgleda dugotrajnije i teže, kod nekih se lakše prebrodi ta faza. Znači, ta neka, mi zovemo faza diferencijacije u odnosu na roditelja, pa onda praktikovanje te neke novo ostvarene slobode, koje na kraju dođe i do faze ponovnog približavanja roditeljima, ali na jedan drugačiji način. Ako zaista ste, ajde da kažem, istinski, iskreno u svojoj veri, to će vam pomoći da sačuvate identitet. I negde kroz istoriju gledano, zaista je crkva bila ta koja je bila čuvar identiteta srpskog naroda. Pogotovo kroz, 500 godina po Turcima, raznih uticaja sa raznih strana, raznih, ipak je negde crkva tu bila glavna u tom očuvanju našeg nacionalnog identiteta.
i jezik kao ajde da kažemo, veoma važan instrument u celoj priči, jer ja sam razmišljao, kao pogledate Južnu Ameriku i te narode Južne Amerike koji uglavnom govore španskim jezikom, vi shvatite koliko smo mi negde bili kao narod jaki, da smo uspeli, iako smo bili toliko dugo pod Turcima i pod raznim uticajima, mi smo sačuvali svoj jezik. A silni narodi, ne znam ko je to broj miliona i miliona ljudi, su negde izgubili taj svoj identitet u smislu jezika, svi govore španski ili ajde u Brazilu portugalski. Tako da mislim da su jezik i vera negde glavni temelji očuvanja identiteta. Pozdrav svima. Pa nemam reći koliko mi je drago što ste napravili ovakvu vrstu radionice. Znači 36 godina sam u Austriji. Nikada niko nije ovako mislio na nas. Bude tu folklora, dođu, odu, bude pevača, pozorišta, ali ovakva podrška sa svih strana, i duhovno, i telesno, i duševno. Od ovo troje mladih ljudi, tako da divni ste, želim vam svu sreću, uspeh će doći sigurno, kad neko sa ovakvim entuzijazmom i sa ovakvom ljubavlju radi. I da ste to prepoznali. Tako da ovo je prva i bit će ih još mnogo, mnogo i ostvarit ćete svoju misiju. Tu sam uvek uz vas i mnogo mi je drago i što vas poznajem i što radite ovako nešto lepo i plemenito. I dobro. Da. Hvala i tebi, Zorice, zaista nam znači tvoja podrška i negde što si tu uz nas. I mislim da će tek u budućnosti ljudi koji su u inostranstvu iz dijaspore da shvataju koliko znači ova podrška na ovaj način. Ono što su malo pre Zorica i Miroslav rekli, ta psihološka podrška je potrebna pre svega možda roditeljima, pa onda da kažem, samim tim i deci.